Dobrodošli u Kitatron podcast. Bre, majku vam jebem naivnu. Evo nas opet da vam pojasnimo da smo najgori servis ikad. Jeboti pas mater. Al danas imamo temu, rešili smo da se, brate, pobijemo oko toga šta je gori operativni sistem, Linux ili jebeni Windows 8. Brate, o čemu ti pričaš, bre? Windows 8 je čist haos, jeboti pas mater. Šta imaš tu da raspravljaš, brate? Linux je za neke smrdljive likove s repom u podrumu. Au, bre, majku ti jebem za tucenu. Ti si jebeno glup. Linux je carstvo, bre, sve je open source, sve možeš da našteluješ. A Windows 8, majku mu jebem koja je izmislio one pločice, bre, jel to sistem ili jebena Lego igrica? Pločice, brate. Bar radi, jebem ti Linux i te tvoje terminale, majku ti jebem naprednu. Šta, treba mi diploma iz nuklearne fizike da instaliram jebeni browser? Alo, bre, ne seri mi tu. Linux ne krade tvoje podatke kao Windows 8, majku mu jebem špijunsku. Al šta ćeš, ti si, brate, glup za terminal. Ti znaš samo da pritisneš ono next, finish i to kad ne klikneš pogrešno, jebem ti pas mater. A šta ti si neki jebeni haker sad, čile? Šta će mi, bre, terminal? Hoću da pritisnem dugme i da radi, a ne da moram da pišem jebene eseje da bih otvorio PDF. Majku ti jebem glupu Linuxovsku. Brate, ako si nesposoban da koristiš mozak, idi instaliraj sebi Windows 8, pa nek te svaka aplikacija zaustavi i pita jel sigurno, jel stvarno sigurno, jel 100% sigurno. Jeboti pas mater, ja bih poludeo od toga. A šta, Linux je bolji jer ne pita ništa. Ne pita, brate, jer sve vreme ne radi ništa. Hoćeš da instaliraš igricu? Ne može, jer treba ti neki jebeni dependency, a taj dependency zavisi od drugog dependencija koji ne postoji, jeboti pas mater. Al zato kad Linux proradi, brate, leti. Brži od tvoje jebene babe kad beži od računa za struju, jeboti pas mater. A Windows 8 lepo izgleda, brate, moderno, šareno. Šta, ti bi voleo da sve bude crno i belo, jel kao tvoj jebeni terminal? Šareno, bre. To izgleda ko jebeni kinder jaje eksplodiralo po ekranu. Majku ti jebem tasteles, ti ne znaš šta je estetika. Estetika? Brate, estetika je da kliknem start i sve radi. Kod Linuxa, brate, klikneš start i komp ti kaže jeboti pas mater, sam si ovo tražio. Au, bre, znaš šta jeboti pas mater, ako još jednom popljuješ Linux, bacit ću ti laptop kroz prozor. Emotional damage! Brate, probaj. Ja ću ti pojesti tastaturu od nervoze. Majku ti jebem Linuxovsku, završio si sa mnom. Jebem li ti sistemski disk, jesi ti normalan, bre? Kakav Windows 8, majku ti jebem obojenu. Ma znaš šta, čile, idi instaliraj sebi Linux i piši romane u terminalu, a ja ću lepo da uživam u Windows 8 i onim glupim pločicama, jebem ti sunce. Idi, bre, u Zrenjanin sa tim pločicama, jeboti pas mater. A ti idi kod Linusa Torvalca, nek ti pokaže kako da otvoriš jebeni JPEG. Jebem ti Torvalca, tebi ni Bog ne može pomoći. A znaš šta može pomoći, brate? Kitatron Coin. Ljudi, kupujte, jer bolje ni ne zaslužujete. Jebo vam Linux i Windows mater naivno. To je jedino u čemu se slažemo. Sve vas zajebemo isto, bez obzira na sistem. Aj zdravo, majku vam jebem glupu.